Dobar dan. Današnja tema je kvalitet vazduha. Čovek uglavnom svojim aktivnostima doprinosi zagađenju vazduha, odnosno snižava njegov kvalitet. Ovde ćemo dati najjednostavniji primer šta se dešava kod tog niza sagorevanja koje mi obavljamo svakodnevno. Uzet ćemo primer sveće i vidimo da ovde sagoreva parafin i imamo štapić, kod njega sagoreva drvo. Proces sagorevanja se odvija takozvanim hemijskim procesom pirolize, pri čemu se oslobađa dim i oslobađa se niz drugih jedinjenja koja mogu da doprinesu negativno našem okruženju. Sad, kako se odvija ovo sagorevanje? Mi ćemo vidjeti da je njemu potreban vazduh. Za sagorevanje sveće i ovog štapića potreban je vazduh. Evo, ja ću sada da postavim, da vidimo ovde. Postavit ću ovu teglicu iznad ove sveće, a ovu sa većom zapremninom iznad ove druge. I gledat ću šta se dešava. Evo, ovde vidimo da je skoro, evo, sveća se potpuno ugasila, znači nema dovoljno kiselnika, mada unutra imate vazduh i delove supstanci koji su emitovani pri sagorevanju sveće. Evo, ovde još gori izvesno vreme. Ja ću sad da upalim novi štapić, evo ga, ovde. I sad ću da vidim šta će se desiti sa ovim štapićem kada unesem u ovu teglu ispod. On sad gori, vidite, potpuno, ali kad ja unesem to u teglu, on se ugasio. Zašto? Zato što je ovde bio ugljen dioksid a ugljen dioksid ne doprinosi sagorevanju. To je, znači, naziv našeg videoklipa. O kvalitetu vazduha vi se informišete na razne načine u sredstvima informisanja. Ovde je primer kako se u Beogradu na bilbordima informiše stanovništvo o nivou zagađenja vazduha. Međutim, ovo su samo kvalitativni načini obaveštavanja, a vi detaljnije o tome šta kom od ovih vrednosti kvalitativnih vazduha odgovara, možete da nađete na sajtu koji vam je, link je ovde, i tu dobijate indeks kvaliteta vazduha u realnom vremenu u celom svetu i tu možete da nađete i vaš grad. Drugi primer zagađivača, odnosno najvažniji zagađivači su automobili i industrija, odnosno to sve potiče od čoveka. Kako eliminišemo zagađenje od strane automobila? Tako što se u auspuh ugrađuje katalitički konvertor koji transformiše neke supstancije kao ugljen monoksid, azot, oksid, ugljovodonik u manje toksične, koje ne mogu da doprinesu stvaranju kiselih kiša, recimo. A te kisele kiše uništavaju šume, spomenike, jezera i ostalo u našem okruženju. Ovde imate primer da se vrši sagorevanje u toplanama. Svaki grad ima neku toplanu poput ove na Novom Beogradu, a imate isto i sagorevanje u ovim domaćinstvima gde se koristi drvo ili ugalj. Znači, tu svi pri tom sagorevanju se emituju zagađivači koji se zovu primarni zagađivači, a ti sad primarni zagađivači pod dejstvom sunčevog zračenja i toplote dobijaju takozvane sekundarne zagađivače. Jedan od primera sekundarnog zagađivača je ozon. Osim toga, u industriji, recimo u farmaceutskoj industriji, ovde imate reklamu na beogradskom bilbordu definola, odnosno ibuprofena, koji može da se dobije i na drugi način korišćenjem nekih drugih supstancija, a ne nafte, i pri tome se procesom zelene hemije dobija otpad u vidu sirćetne kiseline koja može se koristiti za proizvodnju u industriji boja. Dakle, zelenom hemijom, obnovljivim izvorima energije mi ispunjavamo uslove održivog razvoja, čuvamo planetu i nastojimo našoj deci da ostavimo što zdravije okruženje. Ako želite više da saznate o ovome, mi vam dajemo, znači već smo dali primer ovog sajta,
koji daje kvalitet vazduha u realnom vremenu, evo ovde. Zatim o sveći, one eksperimente što smo radili, imate detaljnije u knjizi Zrnca nauka, evo ovdje vam je link kako do njih da dođete, i to je već poznata antologijska priča Michaela Faradaya o jednoj sveći. Zatim o kiselim kišama u Srbiji možete naći na Wikipediji, a o održivom razvoju i resursima za pripremu nastavnika i rad u učionici možete naći na ovom našem YouTube. Hvala na pažnji.